OK。这款呢，ATP Service 作为我们 RTP 集团的一员。Znači, naravno, jako je bitno spomenuti da je ATP Server deo te njihove ATP grupacije, to je jedin na prvom mestu. Svi da na džin činjen, fazan, pa se tebi hvala. Kaže, naravno, treba biti iskredi, ekonomija u zadnjem periodu baš nije nešto blistava. 当然我们卧龙收购以后呢我们尽一切可能在想怎么把它发起来所以我们的RTP现在也采取一些努力 Kaže sada ATP grupa cijela, znači Wollonga, pa naravno i Severa, znači sad u ovom periodu prolazi kroz jedan težak period. 通过 ATP 的一个内部整合 I kaže unutrašnja organizacija same firme, znači ATP Severa se isto malo promenila, znači struktura sama. 那么能使Severa呢 能够共享 ATP 的一些资源 I kaže naravno treba, cilj im je da se uz pomoć malo manje ljudi kvalitetnim kadrom da se postignu veći ciljevi. S ATP 7 能够尽快的就是说走出低谷 A sve naravno u cilju da ATP 7 počne profit da ostvaruje.